Mala Susan slavi rođendan. A ko je to tamo? To je Bella i ona nosi tortu. A Bella je dobra i vaspitana devojka. Wow, a to je Leslie. Ona je loša devojka. Izgleda da je dobila neku strašnu ideju. Neki potpuno paklen plan. Eto ti, gledaj kuda ideš. O, ne. Spasit ću te! Ups. Je li to bila moja torta za rođendan? Moja žurka je upropašćena. Ovo je najgori dan u mom životu. Ti si kriva. Ne ti. Devojke, ne svađajte se. Dušo, smiri se. Napravit ćemo kulinarski izazov za tebe. Hajde, reci nam, koju tortu želiš? To je super ideja. Hoću ovakvu tortu, jel može? Naravno. Trebaju mi kore? Ne, meni ne treba to. Što? Dobro, baš ti hvala. Nema na čemu. Okej. Ja ću uzeti gotovu crnu tortu. Obožavam čokoladu. Da, tako ukusna. Okej. Treba mi još jedna torta. Spojit ću ih zajedno, a zatim premazati čokoladnim filom. Gotovo. Ovaj karton mi ne treba. Bacit ću ga. Šta? Ne! Jesi normalna? Uništila si moju tortu. Eto ti. Šta to leti? Ne! Koji si baksuz? Tako ti treba. Ne plači, Dušo. A vidiš šta imam za tebe? To su tvoje omiljene žele bombone. Jedi, draga. Bako, hvala. Stvarno ih volim. Odlično. A ja ću nastaviti da spremam tortu. Treba mi moj fil od karamele. Tako je lep. Sad ću sve lepo razmazati i eto, dobila sam ravnu tortu. Svaka mi čast. A sada uzimam svoj domaći džem. Zašto ne mogu da otvorim? Hajde! Draga, pomozi mi. Da, sad ću. Eto. Šta to radiš? Izvolite, bako. Hvala, Dušo. Šta je ovo? Smeće mi ne treba. Dobro je. Dakle, sada džem sipam pravo na tortu. Tako je. I razmazat ću sve lopaticom. Super! Ali to još nije sve. Treba napraviti lepu mrežu od fila. Kakva lepota! Bako, to je baš cool. Svaka čast. A ja ću u međuvremenu iseći pravo ugaonik iz torte. Odlično. A ovdje sam pripremila čokoladni skelet. Tako je sladak. Dakle, stavit ću ga u rupu, zatim dodati gumene crviće, a posle izmrviti keks. Da, to će biti zemlja na naš grobić. I obavezno treba spomenik i kamenje okolo. Cool. I ovo drvo je tako moćno. Stavljam lopatu i to je to. Je li to grob? Bože, svašta. Šta, vi ste već završili? A šta ja da radim? Imam ideju. Koristit ću ove žele bombone. Stavit ću ih na dno šerpe i sipati sve žele bombone koje imam. Super! Posle prelivam sve sokom i eto, vidi bako, idem da zaledim to. Super! A ja ću nastaviti da ukrašavam svoju tortu.
Odlično mi ide. A moja torta izgleda tako slatko. Jel da? Mnogo mi se sviđa. Wow, bako, svaka čast. Okej, sad ja. Moja žele torta se stegnula. Sad ću je preliti roze glazurom. Kako je glatko ispalo. A zatim ću poređati žele srca po celoj površini. Mnogo slatko. Dodat ću još nekoliko detalja i to je to. Bako, vidi. To je pravo čudo, a baš si pametna. Bako, a kakva je moja torta? Gledajte. I ti si dobra, Leslie. Prijatno. Wow, tako lijepe torte. Hoću da probam prvo ovu sa srcima. Pa ona je od želea. Tako se smešno trese. Odmah ću je probati. Joj, da, ukus je prosto neverovatan. Tako je lijepa i ukusna. Idemo dalje. A na ovoj torti ima baš puno fila. Jedva čekam da probam. Joj, tako je nežna i ukusna. Sviđa mi se. Ostalo je da probam posljednju tortu. Tako je jeziva, ali zanimljivo mi je da probam. Je li to skeletić? Pa on je od čokolade. Da? I sva torta je od čokolade. Znate, ukus je skroz običan, ništa posebno. Dakle, pobedila je Bela. Čestitam. Baš sam srećna. Bravo. A sad mi napravite sladoled. Molim vas. Sladoled? Odlično. Nema problema. Naravno, draga. Odmah počinjem. A za sladoled će mi trebati moje voće. Skupila sam ga u svojoj bašti. Rasporedit ću sve po bojama. A zatim stavljam u blender, dodajem mlijeko i dobro mutim da ne ostane grudvica. Uradit ću isto sa voćem svih boja. Da, svaka mi čast. Zatim sipam sladoled u gotove kalupe i ubacujem unutra štapiće. Joj, ispalo je tako slatko, a svaka boja je prelepa, jel da? Da, kao što ste shvatili, to će biti voćni led. Preslatko, bako. Hvala, deco. Dobro, i ja ću početi. Pogledajte koliko sladoleda imam. Treba mi kašika za sladoled. Napunit ću svaki kornet. Sjajno. Šta? Gde mi je sladoled? Leslie. Ovaj sladoled je tako dobar. Hvala ti. Šta? Sve si pojela? Nemoguće. Kako si smela? Eto ti. Devojke, prestanite. Te vaše svađe su mi dosadile. Okej, moj sladoled se već zaledio. Ostalo je da svaki umočim u čokoladu sa lešnikom. Servirat ću sve i eto. Wow! Dobro. A ja ću za svoj sladoled uzeti čokoladu i dodati malo ljubičaste boje. Da, baš takva boja mi treba. Zatim sipam sve u kalup u obliku medveda. Odlično. Dovoljno. To mi za sad ne treba. Odložit ću. A sad ću sladoledom ponoviti oblik medveda. To će biti njegova unutrašnjost. Sada vadim našeg medveda i prekrivam ga kožom. Veoma originalno, Leslie. Jesi čula? Pa šta? Ni moj sladoled neće biti ništa gori. Tačno, smislila sam. Ukrasit ću svoj sladoled dugom i ostalim slatkišima.
Mnogo slatko. To je to. Ja sam završila. Prijetno. Prijatno, dušo. Wow, koliko sladoleda. Probat ću prvo Belin. Ja ne znam sa koje strane da probam. O, sve se raspalo. Ne sviđa mi se to. Idemo dalje. O, a to već izgleda zanimljivo. Wow, pa to je voćni led u čokoladi. Cool, a unutra su različite boje. Jako zanimljivo. Ok, dovoljno. A sad hoću da probam ovog jezivog medveda i zlupat ću ga. Wow, unutra je sladoled. Neverovatno. Jedva čekam da probam. Uzet ću kašiku i... O, da, to je mnogo ukusno. Baš mi se dopada ovo jelo. Rešeno, to je pobeda. O, da. Jeste čuli? Ja sam najbolja. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se sa svim uskoro. Ćao, ćao!